po svemu je pomogao. Po svemu. Ljubite se, ljubite se. Hoćemo da pravimo neke poklone. Ne poklone, više ukrase, ali možemo da ih poklonimo. Raduješ se. E pa, svi ti kolačiću, gledaj šta ćemo da napravimo. Odnosno, Marina će da napravi neke ukrase, što za Jelku, što za kićenje ovako i dekoraciju naših stanova i kuća, a od nekih prilično jeftinih stvari, dakle, uradi sam u Marinoj varijanti, kreni. Hoću. Kako nam je dobar kolačić, ona sve hoće i sve može kod nje. Jako je dobra. Da, baš mi se sviđa. Jesi, za razliku od Deda Mraza, koji nam je katastrofala nove godine. Simpatičan je, ali samo mažnjava, samo ide i šta stigne. Vidi, i odande nas gleda, ali nemoj. Šta li on natrpa u svoje torbe? To niko živ ne zna. To ćemo da vidimo na kraju, da. A kolačić nam je divan, imamo onako yin-yang. Yin-yang, da. Šta ćemo? Pravimo neke ukrase za Jelku, slatke, i možete da ih napravite od stvari koje imate u kući. Dobro. Sad ću vam pokažem. Pravimo za početak od makarona ukrase za Jelku. Dobro. To jako lepo izgledaju. Trebaju nam ove makarone i treba nam neki lepak jer ih spajamo i od njih pravimo pahuljicu. Dobro. Ovako. Stavimo malo lepka na jedan kraj. Jer možeš samo da složiš, pa kao da si zalepila. Hoću, nego sam htjela da pokažem samo taj princip, jer kad se lepi, mora malo ovako da se... Tačno. Da, tačno, malo da se spoji pa da se odvoji, da bi lepo leglo. I onda sačekate nekoliko sekundi i zalepljeno je. Evo, ja imam ovdje već dosta zalepljenih. Aha. I sad ćemo da ih spojimo. Bitno je da naglasim da mora da se spaja na ovom pak papiru, jer ako spajate na stolu ili na bilo kojoj drugoj podlozi, onda će vam se zalepiti i nećete moći da odvojite pahuljicu od tog materijala. Dobro. Tako da obavezno na pak papiru to radite. I ovako slažemo. Aha. Češ da vidiš. Mi se vide ovako. I svaka ima svoj kraj. A, i sad spajaš u stvari. Da, treba nam ukupno 9 za ovaj oblik pahuljice. 9? Da. I sad sve to naravno zalepimo. I sve naravno zalepimo, malo sačekamo, opet stavimo tu malo lepka i obojimo. Mi smo obojili ove... Evo, pre nego što je obojen. Da, to je pre nego što je obojena. Možemo i tu da obojimo, a možemo i da pokažemo ove već gotove u srebrnom i crvenom izdanju i bele. Ali stvarno lepo izgledaju. Lepe su. Od makarona, eto. Da. Zakačit ćemo ih na Jelku. Obavezno, ne se sviđaju. Ups. Dobro, nije se polomila, znači postoja nešto. Znači, vrlo je čvrsto. E, dakle, to se da mu ukrasi za Jelku od makarona. Imamo još nešto od makarona. Hoćeš ti sad nešto da pokažeš ili... Ti. Ovo drugo od makarona. Trebaju nam ove makarone u obliku mašnica. Ima ih sada. Evo ih. Raznih proizvođača, da. I isekli smo od kartona ovaj jedan obruč. Da. I lepimo bukvalno na... taj kartonski krug mašnice skroz, da ne pokazujemo sad kako, ali cijelim obimom kruga lepimo mašnice i onda posle toga obojimo isto. Zelenom bojom, na primjer? Može zeleno, može plavo, može crveno, kako hoćete. I dobijete ovako jedan lepi... Ali stvarno je ovo. Jeste, baš je lepi. Može da ga zakačite na vrata ili na prozor, gdje hoćete. Tviti, jel ti se sviđa? Ću ti poklonimo. Izvolim. Ja sam rekla tviti, nešto mi reći. Jeste, tako je ko tviti malo. Pa jeste. Možemo da te okitimo, da vidimo ovako. Eto, sviti, sad si još slađa nego što si bila. Jao! Stidjela se malo. Stidjela se. E pa svi ti gledaj dalje. Šta ćeš od ovoga? Saksije, plastične, obične, zelene. Zelene. Jeftine. Da.
Ako nemate zelene, možete i da ih obojite, a ima stvarno da se kupe jeftine zelene. Bitno je samo da su tri različite veličine. Imamo ovu najveću, srednju i malu saksiju. I iskoristimo ukrase za jelku koje imamo. Kakve god da imamo, upravo to. Kakve god hoćete, lepimo. Preko. Da. Znači, kao da kitimo jelku, samo da kitimo saksiju u ovom slučaju. U stvari pravimo jednu neobičnu jelku. To može biti i u kući, ali može i spolje u dvorištu negde stoji, jel da? Da, mogla bi. Evo i ovde, pa možeš da pokažeš onu drugu. Da, mada u principu čak i ne mora da se lepi, moglo bi i da se obavije nekim kanapom. Kanapom, da, bravo. Pa onda možete ponovo posle da iskoristite saksije. Da. Znači, možda bismo mogli staviti ukrase na kanap u boji, recimo crveni, i onda skroz okolo. Da, na primjer, da. Ili onu girlandu okolo, pa i tako da se. Tačno. Takođe okiti, evo je jedna gotova. Ali stavite na vrh neku zvezdicu i eto. To je to. Sveti, lepa jelka. Jeste. E, sada ja ću da vam pokažem kako da napravimo onako neke lepe lilihipe kojima možemo ukrasiti doma, ali isto tako neko dvorište. Ovo nam je ona pena za izolaciju koju možemo da ofarbamo sada u boju lilihipa, neke šarene, da budu kako god hoćete. I kada je ofarbano, evo, izgleda ovako. Dakle, uzeli smo sprej i sada obavijamo polako sve u krug i kada dođemo do kraja uzet ćemo jedan najobičniji ekser zato što je veoma lako probušiti ovu penu. Evo, izvalim. Tako da bi bilo čvrsto, da bi držalo, skroz do kraja ga gurnemo, neka bude malo veći. Tako, i sada ću uzeti, gde mi je kesa? Štap, izvoli. Ne, ovo, kesa za zamrzivač. Aha. Stavit ću unutra. Ovako. Samo da gurnem to. I sad mi daj štap. Zatim. Ovako. Neku grančicu nađite, štapić, šta god. Probušite. Evo ovako. Skroz sve ove slojeve i ne morate do kraja. E, i sada ovako umotate. Stavite mašnicu. Palim. Beži. I imamo... Pogledajte koliko komada lilihipa. Nije baš da su jestivi, ali su zato dekorativni. A mogu da se zabode u neku saksiju? Ili mogu da se saksiju u dvorište, u kuću, gde god. Evo lilihip za tebe. Da. Uživajte u novoj godini, šaljite nam svoje ideje za kićenje, dekoraciju i veselite se pre svega. Evo i tebi jedan. Hvala.